Nemoš da veriš kako možda je bilo sinoć. Spavaš, a? Nemoš da veriš kada je sam roko da je skočila na mene. I ja, pričaj. Volila bih da sam bila tu, ja bih skočila u tvoju odbranu. Ma nema potrebe, nije za ovdje. Nije, nema potrebe. Kada više ljudi, ja to ne volim. Ja kad vodim razgovor, volim da mogu s jednim, sa dvoje, već kreće da se, već kreće mi se nadjačavam. Da. Već kad krene rulja, ja bi prvo skočila da tebi odbram kunem ti svega mene svetu, ne zato što si ti, niti zato, mislim, i da, zato što si ti, da s tobom i Janom provodim najviše vremena. Miljana da je s Miljanom, da neko napadne mi, da tipa njih sedam, a da ona sama kakva je, ona bi se snima ono sama, ono, ne znam, matora da je. Pa to ti kažem, za te neke ljude. Nije mi potrebno, meni niko, mi ne volim da meni neko sebe mazano, mislim onom. Maca, zna sama se dobro, ne njajdi kao. Sad gledam koga ono ovde mogu da kategorišem.